Hvala vama što ste me pozvali i krivo najavili, rekli da sam Vesna i rekli da sam iz Zagreba, ali uglavnom su voditelji retardirani, je tako? Bogovima trenutno se bavite pisanjem. Šta su vam aktualne... Trenutno se bavim pisanjem. Dobro, mislim, posebno ste aktivni, to sam hteo da kažem. Nemojte budete tako uredljivi. Ali kad stano gluposti govorite, trenutno se, pazite, ja se pisanjem bavim 30 godina. Sad zamislite da ja vama kažem, oh, vi ste trenutno voditelj. A koliko ste voditelj? Pa, od nedavno. Aha, dobro, okej. Okay. Uh-huh. Dobro ste se izvukli. Da, ja ne znam čija ste vi televizija. Da li ste vi Vučićeva ili koliko ima vladara u Srbiji? Samo on ili ih ima još? Zar je to uopšte bitno? Pa meni je bitno, jer ako ste vi Vučićeva televizija, a meni je bitno da se tu reklamiram, a nešto kažem protiv njega, onda neću više doći. Hvala što ste me pozvali, ako u knjigama baš ništa ne znate. Dobro ste se držali.